vaše životni moto? Uf, moj životni moto, biti iskren, to je sve. Imam dva. Život je da se živi i nikad ne reci nikad. Šta za vas znači pozorište? Sve. Život. Ključne reči koje opisuju vaš rad? Ljubav, strast i posvećenost. Upornost, rad, emocija, iskrenost. Može li pozorišna umetnost da utiče na društvenu stvarnost? Može. Da. Opišite kratko pozorišnu scenu u Srbiji. Pozorišna scena u Srbiji trenutno nikakva, dosadna, traljava, bez mašte, bez empatije, ja tebi ti meni. Siromašna. Opišite kratko kulturnu scenu u Srbiji. Ja tebi ti meni pa sve ostalo. Siromašna. Tri glavna problema niške kulture. Pa slično kao i ovo prethodno navedeno, s tim što uljuljkano. Nezainteresovanost, nedovoljno finansija. Tri glavna problema pozorišta danas. Nemaštovitost, potreba da se glumac ukine, samozadovoljština i elitizam. Pa isto tako, nezainteresovanost, politika. Šta su danas nove pozorišne tendencije? Mislim da ne postoje, a ako postoje, onda su sklonost da se ukine glumac, potpuno besmisleno. Nove pozorišne tendencije su za, po mom mišljenju, nešto što je neophodno i nešto što je što se desilo i došlo kao neminovnost. Koliko država ulaže u pozorište? Ne ulaže u pozorište. Nedovoljno. Da li umetnik danas treba da govori ili da ćuti? Treba da govori uvek. Da govori uvek. Kvalitet ili marketing, šta je presudno za uspeh na umetničkoj sceni? Pa ja i dalje verujem da je kvalitet presudan. Možda praksa pokazuje da je marketing taj, ali mislim da tamo gde treba da se vidi šta je kvalitet, tu se vidi kvalitet. Trebalo bi da je kvalitet i mislim da je kvalitet, jer mislim da na kraju ipak kvalitet ispliva, ali nažalost marketing, nije nažalost, zašto marketing i treba da postoji i marketing i prodaje predstavu, ali mislim da je kvalitet. Vaša najbolja uloga? Ne znam, možda Harms, Daniel Harms i eto, po Prištini znanika jednog ludaka. A najbolja uloga do sada je, mislim, Drita. Besarta u predstavi Drita. Najbolja pozorišna predstava u proteklih godinu dana? Pa pravo da vam kažem, nema. Pa sad ovako ne mogu baš da se setim, možda će nešto mi promakne, ali evo, posljednja koju sam gledala krajem ove sezone je na ovom Šekspirovom festivalu u Novom Sadu, koji je bio pre mesec i po dana. To je Tit Andronik u režiji Igora Vuka Torbice, Hrvatskog pozorišta. Kog reditelja najviše cenite? Petra Bruka. Neka bude Egon Savin i Igora Vuka Torbice za sada. Kog glumca najviše cenite? Nebojša Glogovca. Aleksandar Berček. Šekspir ili Čehov? Čehov. Ja bih rekla Meša Selimović, ali za nijansu Šekspir. Vaš stav o pozorišnim instalacijama, predstavama bez glumaca? Da, to je bitev ove godine. Moj stav je apsolutno negativan. Mislim da to, ako se uzme u obzir kao ako se uzme kao provokacija, onda je u redu. A ako se uzme kao ozbiljan potez i postupak, onda me apsolutno ljuti i mislim da je to strašno, zato što pozorište je susret dva živa čoveka, pa makar to ne bio glumac i gledalac, nego performer, izvođač, kako god ga nazvali, ali mora da budu dva živa čoveka da se sretnu, a ne instalacije i tako neke gluposti. Mislim da je to nešto što bi se nazvalo drugačije, ali sigurno ne predstava. Jer mislim da nema predstave bez glumca.
znam, sad je to glumac kao izvođač ili tako nešto, ali mislim da nema predstave bez glumca. Ćirilica ili latinica? Pa jedno i drugo, ali ćirilica. I ćirilica i latinica, ja se služim latinicom. Evropska unija ili Rusija? Rusija. I jedno i drugo. Vaš omiljeni stih? Jer konji duše moje skreću s puta svog i uzde uma mog iz ruke padaju. Pa ajmo Šekspira. Svi dani su mi noći kad te nema, a noći dani jer te san priprema. Kako vidite Niš za 5 godina? Pa aktivnije. Pa ja sam optimista i nadam se da će sve biti lepše i sve biti bolje i tako bih volela. Volela bih što se kulture tiče da bude mnogo bolje, da se više ulaže, da nam predstave budu bolje u smislu opremljenije, da dolaze reditelji, da prosto mi predstavljamo ovaj grad koji je veliki, da idemo na festivale, da ovaj grad se ponosi nama, a ovako mislim za sada smo nekako skučeni, niti dovoljno odlazimo negde, niti možemo da reprezentujemo i sebe i grad i pozorište. Omiljeni deo grada? Pa Donja Vrešina. Okej. Šta cenite kod drugog sagovornika dijaloga? Dobru dušu. Talenat, iskrenost i skromnost. Da li nešto zamerate drugom sagovorniku? Pa ne zameram joj, ali to mogu da konstatujem, naivnost. Ništa. Šta biste poručili drugom sagovorniku? I tako naivna da tera do kraja. Poručila bi mu tufahije u tramvaju. Gledali ste Kulturni dijalog.